Dobar dan, dobrodošli uz jutarnju kafu s Kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić i kao svakog dana i ovaj dan ćemo da započnemo listanjem štampe, nekim dnevnim aktuelnostima, a posle ću da vas upoznam sa mojim novim gostom i bit će ovako interesantna tema. Evo da prvo krenemo od Kurira. Pošto na nekim kioscima smo prekriveni, kaže trpimo, distributeri se žale da trpe pritiske zbog nas. A evo imamo Petra Božovića, legendu srpskog glumišta, Srbija više neće da trpi Božovića u Vučićevom režimu, ovo sve više liči na fašizam. I još nekoliko javnih ličnosti, dakle Mirjana Karanović, vreme je da se izborite za sebe, Zdravko Šotra, nikad nije bilo gore nego danas, Vladimir Arsenijević, pisac, strašno je što 2017. opet žvaćemo stare priče, opet priča o ministru vojnom, juče sa čitanja ekspozea nove premijerke Ane Brnabić, ministru Antiću je pozlilo, Nenad Popović je dobio, kako smo mi ovde to nazvali, magareću klupu, pošto nije stao u klupe, pa su ga sa strane smestili. Vjerica Radeta je zaspala na tako zanimljivoj skupštini. Evo šta kaže Blic. Nikolić nas košta 1.000.000 evra mesečno, a to su troškovi ove kancelarije za saradnju sa Kinom i Rusijom, koje će bivši predsednik Tomislav Nikolić da vodi. Jens Stoltenberg se sastao sa grupom srpskih novinara, dakle generalni sekretar NATO, i on kaže da bez pristanka Srba nema vojske Kosova. Dalje priča o nestašici seruma protiv zmijskog otrova. Ana Brnabić predstavila ekspoze, to znamo, i njena izjava: samo vređajte, hoću da menjam Srbiju. A danas to vidi drugačije. Danasov naslov je ekspoze sa pohvalama Vučiću i njegovoj vladi. Kaže, ne možemo u 21. vek sa pečatom, poručila buduća premijerka. Rok za glasanje o vladi do petka u ponoć. Goran Ćirić, šef poslaničke grupe DS, kaže, buduću premijerku pozivam da pokaže hrabrost tako što će štititi sve građane bez obzira da li su članovi SNS. Dejan Šulkić iz DSS-a kaže, građani će živeti teško kao sada ili možda još teže. Čedomir Jovanović, LDP, nema poteza koji bi na efikasan način presekli sve agonije sa kojima se zemlja suočava. I to bi bilo to. I Saša Paunović, dakle, kaže, za stanje na lokalu krivi Republika i Fiskalni savet. Možemo kasnije na neku interesantnu temu da se vratimo iz novina, ali sada imamo još neke interesantne teme. A pre nego što vas upoznam sa gostom, evo da kažemo, juče smo imali taj veliki naš praznik Vidovdan, ali juče je počelo čitanje ekspozea, pa smo imali tu neke političke teme, a danas ajde na miru malo da porazgovaramo i o tom velikom, danas kažemo, velikom srpskom prazniku i mistifikaciji tog praznika. Često vidite i sami u novinama koliko volimo da ređamo neke istorijske događaje koje su se baš dogodili na Vidovdan, tako da nam je taj, čini se da nam je taj praznik postao sudbinski, pa imamo ono, ne znam, sarajevski atentat, pa izručen Milošević, pa i neki ustav donet tada, pa evo juče premijerka pročitala ekspoze. A o tome još nekim interesantnim temama ja ću da razgovaram sa istoričarom Dušanom Đurićem. Dušane, dobrodošao. Bolje vas našao. Pa evo, otkad Srbi slave Vidovdan? I da li je to stvarno, čitao sam juče neke tekstove, neke osvrte, kako eto to je u samoj srži srpskog bića, kako je to jedan od najvažnijih ili čak možda i najvažniji naš praznik. Kada smo mi počeli to da doživljavamo na taj način? Često se čuje da je Vidovdan najznačajniji srpski praznik, međutim ako se pogleda dublje u prošlost, vidjet ćemo da Vidovdan ima svoju genezu.
odnosno ima perioda kada je manje i više slavljen, u zavisnosti od tekuće geostrateške, geopolitičke i unutarpolitičke situacije među Srbima, koji su bili i u Srbiji i u rasejanju. Vidovdan može da se, uslovno rečeno, ako pogledamo kompletan kalendar, ako pogledamo kako kult svetog Vita, odnosno Gvida Sicilijanca, koji dolazi... Da nije to ovaj slovenski bog, Vid? Pa ima nekoliko teorija. Ta teorija o slovenskom, o zameni Sventovita za Vitu i za Vida je nastala ipak u 19. veku. Znači, Vidovdan, ovakav kakav ga mi danas slavimo, je jedan prilično modern, da ne kažem modernistički mit, koji je vuče korene iz prve polovine 18. veka, kada su habsburgskim vlastima, uslovno opet rečeno, bilo im je potrebno da jačaju nacionalizam kod Srba. Uh-huh. Da bi bili to, bolji da. Borci. A zar nije to kao, evo, mi gledamo recimo onaj film Kosovski boj, pa smo čak neke citate iz tog filma usvojili kao da su to istorijski citati nekih ličnosti istorijskih. Znate istorijski. Šta, ljudi citiraju razne filmove danas. Da. Film je vrlo uticajan. Da, ali mi u tom filmu recimo gledamo, kaže, sutra je Vidovdan kada vojska Lazareva ide, ne znam, na Kosovo i kao sve će tada da se vidi, pokazat će se ko je kakav na Vidovdan i tako. Da li je to, a ti sada kažeš da je to od 18. Pa, veka? Ja kažem samo jedno, ja kažem da je prvi zapis epike kosovske došao iz Risna, iz kraja 17. veka, a u habsburgskoj jurisdikciji on se nalazi u pesmarici Avrama Miletića iz Kaća, znači Srem. I po meni, ako se pogleda, znači, kompletna tematika istorijska, ko se sve bavio i kada kosovskom temom, vidi se jedna čudna hiperprodukcija kosovske priče u prvoj polovini 18. veka. Znači, prva masovno proizvedena ikona kneza Lazara je nađena na Fruškoj gori u prvoj ili drugoj deceniji 18. veka. Ona se nalazi u muzeju Srpske pravoslavne crkve. Pre toga postoji vrlo malo tragova o kultu kneza Lazara u srpskoj ikonografiji i on je manje više sveden na lokalne kultove, ima u par kablarskih, ovčarsko-kablarskih manastira. U 16. i 17. veku praktično Lazar u ikonografiji ne postoji. On se pojavljuje, ulazi ponovo na velika vrata u prvoj polovini 18. veka, a uobličava se pred posljednji austrijsko-turski rat 1789-90. Dakle, hoćeš da kažeš, ako te dobro razumem, da je Habsburgska monarhija pokušavala da podstakne nacionalizam kod Srba da bi pomogli njihovu borbu protiv Otomanskog carstva. Tako je. Ja mislim da je postoji ozbiljan korpus dokaza da su Habsburgske vlasti, vojne vlasti, pospešivali uslovno rečeno, kulturnu propagandu među svojim novim srpskim podanicima kako bi napravili efikasniju upravu vojnu i napravili bolju mašinu koja ratuje protiv Osmanlija. Uh-huh. Znači, kult srpskih svetaca se jača u pograničnom delu Habsburgske monarhije, nove Habsburgske monarhije, jer je čitava Panonija bila pod osmanskom upravom oko 168 godina, recimo. I posle sloma osmanske administracije postavljaju se pitanje kompletnog preuređenja Panonske nizije, gde su Srbi odigrali ključnu ulogu i, recimo, u manastiru Bođani živopisani su srpski sveci u vrlo, na vrlo vidno mesto, po prvi put posle nekoliko vekova. Znači, Habsburgske vlasti puštaju kult srpskih svetaca u pograničnom, a ovamo u unutrašnjosti Ugarske, bivše u svim oblastima gde su Srbi naseljavali ranije, forsiraju se internacionalni sveci. Znači, pitanje hagiografije i pitanje izbora svetaca je ključno. A dobro, kada kažeš da kult cara Lazara
Ja se izvinjam. Srbi imaju dva legitimna cara. To su Stefan Uroš IV. Dušan Dečanski i njegov naslednik Uroš. To su dva srpska cara. A Lazar je metaforički car. Lazar je pesnički car. I nekako... Inače je bio knez, je li? Inače je bio knez i on je kao svetac, zvanično je Sveti knez Lazar. Sveti knez Lazar je kanonizovan za vreme patrijarha Danila III. 5-6 godina, ja mislim, nakon Kosovskog boja. Znači, on je brzo ušao u kanon. Lazar je bio bitan, za razliku od Dušana, koji je anatemisan od strane Romejskog carstva i Vasiljanske patrijaršije, jer je uspostavio opipljivu jerarhiju patrijaršije srpske. Anatema je skinuta tek za vreme Lazara. Znači, Lazarova priča pogoduje velikim silama koji nisu osmanski. I ja, mislim, možemo da tumačimo, ali ako pogledamo opet korpus ko se sve bavio temom kosovskog boja Lazara, vidimo da tu postoji element kulturne propagande. Dakle, imali smo mi, uvek je bilo tog mešanja velikih sila na ovom prostoru, ali to me interesuje kad kažeš... Mleci, recimo... U 16. i 17. veku kažeš da nije postojao jednostavno taj kult, da nije bio razvijen. Zašto? Je li on suzbijan? Je li on suzbijan? Ne, ja mislim da samo... Otomanske uprave, osmanlijske uprave? Mislim da ne, mislim da je jednostavno... Srbi, recimo u Beogradu 17. veka, koji je imao preko 100.000 stanovnika i bio duplo veći od Beča, ne postoji nikakvog traga o kultu kneza Lazara. Ja mislim da je Lazarova priča nastala nakon sloma Osmanlija u centralnoj Evropi. A Lazar u Srbiji, mislim da vas sad ne gnjavim, ali postoji ozbiljan korpus historiografski koji pokazuje, ljudi se čude zašto nema Lazara u 16. i 17. veku. Znači, profesor Sreten Petković, koji je najbolji poznavalac umetnosti obnovljene Pećke patrijaršije pod Sokolovićima, je uočio to još pre 20 godina da kult Lazara jednostavno ne postoji i on se čudi. Kaže da je... Evo ovako, ako mi dozvolite da pročitam. Može, da. Sad, i kaže, mene to zanima, stvarno nisam znao. Evo, dakle, kaže, tek od sredine 16. veka, kada je uporedo sa obnovom crkvene samostalnosti došli do poleta umetničkom stvaranju, znači, suprotno opšte prihvaćene priče da je crkva bila gušena. Da, da, da. Ona jeste bila gušena u prvom periodu. Međutim, kada Osmanlije uzimaju Budim, Srbija se nalazi, odnosno Beograd, se nalazi u centru evropsko delo Osmanskog carstva i Beograd bukvalno doživljava eksploziju ekonomsku. Procvat. Najveća pirinčana na Balkanu je bila u Beogradu. Samo da, zapamtit ćemo gde smo stali, nastavljamo samo pošto imamo uključenje nekog od gledalaca, da nam gledalac ne ode. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pa pitao bih vašeg gosta samo, pošto se nisam uključio na vreme, šta je on po struci? Ja sam diplomirani istoričar. Istoričar. Dobro, mislim da ipak niste, ako ste diplomirani istoričar, ipak niste 100% kompetentni da pričate na ovu temu, evo i zašto. Kult, kažete, zašto nije bilo u 16. veku, u 15. kulta? U 15. kulta... je bilo, u 15. je bilo, u 16. u drugoj polovini 16. gotovo da nestaje. I nema ga u 17. veku. Dobro, pazite, vi sad pričate izvučeno iz konteksta neke stvari. Trebalo bi poznavati mnogo više toga. Treba vidjeti zbog čega. Ja lično mislim, a čitao sam dosta o tome, da... A šta ste vi po struci? Jeste vi istoričar isto? Ne, nisam. Ja sam više teolog. Izvolite, Ali ni to nisam završio. Izvolite. Evo ovako. Ja sam recimo dosta čitao o tome i ima podataka da su Turci kroz vladavinu za tih nepunih 500 godina na ovim prostorima
kako su oni menjali svoje raspoloženje i zahtevali kako je bilo među njima raspoloženje, tako je bilo i kod nas. Kult cara Lazara postojao je uvek u crkvi, manje više javno ili tajno, manje među narodom. Znači nije se smelo propovedati, kao što ni zvona nisu smela da zvone dugo, dugo vremena za vreme turske vladavine. Prema tome, tajno je on postojao. Mi smo, kad smo, zašto nam se, kad nam se počeo taj kult javljati, najviše kad se on povratio i više nikad neće nestati, dok je Srba, nadam se, sigurno sam u to, dok nas ponovo Turci ne osvoje, ako se budemo ovako ponašali hoće, to je, znači, od kako se primaklo to njihovo da se vidi da je kraj Turaka na ovim prostorima, tako je počeo da jača i kult cara Lazara. Prema tome, ne znam, ne slažem se sa vama, znači ne slažem se sa vama, toliko od mene, prijatelj. Hvala, ali evo da kažem, ovo gospodin Đurić na osnovu nekih, ne priča tekst iz svoje glave, već na osnovu nekih istorijskih izvora. Ja samo pokušavam da ispričam priču koja meni se čini prilično ovako uverljiva, da je verski aspekt učitavanja u kult svetog kneza Lazara negde razvijen u Sremu u prvoj polovini 18. veka i to je po meni nedvosmisleno. Sad, moguće da je zato što u to vreme sa ponovim nekim uspostavljanjem štamparije u Panoniji da puka količina stvari koja je štampana, odnosno koja je ikonografski rađena u Bakrorezu, da ona nama daje neki reper, ali bojim se da ako pogledamo u prošlost i vidimo šta je od tragova ostalo od kulta kneza Lazara, ne vidimo gotovo ništa u drugoj polovini i 16. i celom 17. veku, i sad mi možemo da zamišljamo da je tu bilo nešto tajno, mnogo više i tajno, da, ali... U crkvi. A šta, nismo završili ovaj... Ono što je zanimljivo, samo da dodam, je zanimljivo je da se kult kneza Lazara seli iz Srbije iz 15. i prve polovine 16. veka, on se seli u Rusiju, gde Ivan IV. Grozni uvodi u kanon, odnosno daje veliku pažnju, posvećuje trima srpskim svecima. Simeon, Sava i Lazar. I Moskovska Rusija kao carstvo u nastajanju koristi tri srpska sveca, a naročito je zanimljiv Lazar, jer tu Rusi pričaju svoju priču o borbi protiv Mongola, odnosno o nasleđivanju velike mongolske imperije. Šta? Lazar razbio Mongole? Pa, ja sad ne znam, nismo bili da čujemo propovedi, ali pominju se Agarijani, Imamo uključenje još nekog od gledalaca, izvolite. Halo, dobar dan, gospodine Femiću. Dobar dan, Tupko. Nekad sam bio Tvrtko, a sad sam Tupko, normalno, jer kad slušam ovo šta ljudi pričaju i ko se javlja i tako dalje, sve mi se zamutilo u glavi, naročito posle jučerašnjeg govora našeg aktuelnog predsjednika u Kruševcu. Kakav je on tek... A šta je rekao, pošto to nisam čuo, ne mogu ni ja sve da isplatim. E, to mogu da ti dam žiro račun da me uplatiš 30 evra, jer prijatelju, danas nije pametan onaj koji mnogo zna, nego koji ima informacija, pošto ja imam informacija, ti ne znaš. Sad bi ja tebi trebao da sažmem šta je on rekao, da bi ti bio obavešten. Jeste. E, tako je, prijatelju, tako ima. Ja sam po zanimanju filozof amater, što bi mi rekla moja žena. Nemoj više da mi filozofiraš, nego uradi to i to. A po struci sam prevarant, znači trgovac. Kupim jeftinije, prodam skuplje i uopšte me ne grize savest. Jel imate možda neko pitanje za današnje gosta? Pa ti znaš koje je glavno moje pitanje, vidim da je čovjek načitan. Meni treba za ovaj biznis da pokrenem jedno 300 evra ako bi imao na zajam da mi da, a normalno ako mu ne vratim ne mora više nikad da mi da. Zaista se ne slažem sa tim teorijama, jer postoje više tih istorijskih škola. Međutim, evo sad, ja bi tebe pitao, onaj tvoj gost kad je bio jedan, pa je počeo da deli, recimo, lekcije o izdajstvu, ovaj izdajnik, onaj nije izdajnik, to je vrlo aktuelno.
Da li je, recimo, po vama Arsenije III. Čarnović, koji je poveo prvu seobu Srba, posle je bio nešaka Bento, da li je on izdajnik ili je patriota, majkom? Recimo, tu se prvo pitam. Pa onda, recimo, evo, da te malo podsjetim za predsjednika, pošto mi si gledao, moj deda je nosio neku medalju Obilića kao za zaslug za hrabrost, a po meni Obilić bio samo jedan prevarant koji je prišao kao da poljubi papuču sultanu i rasporio ga normalno. Aj sad ti priđi ko smajicu, prijatelju, da ga poljubiš, da te ne pretresu njih petoro. Znači, to je bio propust turskog tog obezbeđenja, bodyguarda. On se poslužio lukavstvom, to je za mene, ajde, nije neka hrabrost, ali dobro. Pa znao je kako će da završi to malo, i jeste hrabrost. Nije tačno, jer tu je bilo već u logor između Bajazita i drugih njegovih braća. Znaš kako je Bajazit posle njih pobio? Sad kažu da je on bio na strani jednog od braća, prijatelju, bre, ovo je Srbija, bre, svako ima svoju verziju. I samo bih preporučio, čuo sam jutro s Nadu Macuru, znači preporučio bih tvom gostu kad iziđe napolje da stavi kapu na glavu. I njemu su se malo izgleda pomešale neke misli, ali šta da radimo, prijatelju, meni je čaša do polu puna. E sad, vi razmislite vama kakva je čaša, da li je polu prazna i tako. Uglavnom, ja idem sad malo na Savu da se okupam, a uživat ću u vašim mukama, jer ja volim, ja sam pravi Srbin, ja volim da komšiji crkne krava, pa makar meni i krava i tele. Ja ću da uživam, da ste vi nama zdravi. Tako je, vi lepo radite, uživajte. Evo i Brbarićka rekla 2019. na 20. počinje pravi preporod Srbije. Nadam se da ću da jedva čekamo. Čekamo, prijatelju, i nadam se da se nećemo predati bez borbe. Ja sad ne znam, ja puno očekujem od tebe. Tupko, hvala, hvala što nas gledate. Dobro, nek da. Gospodin može da ponese kapu takođe dok ide na Savu. Da. Dobro, imamo, eto, uključenja gledalaca, javljaju se ljudi da kažu svoje mišljenje, ali nismo završili tu stvar, a to me zainteresovalo, zaintrigiralo to oko kulta knjeza Lazara. Dakle, odakle su ti, počeo si da čitaš tu zapis neki, ako možeš, eto, čisto da nam završiš to. Evo, kaže, ako bi se po likovnim spomenicima sudilo, predvodnik srpske vojske u čuvenoj bici 1389. godine i proslavljeni svetitelj bio je upravo u vreme duhovne renesanse srpskog naroda pod Turcima gotovo zaboravljen. Da, a ko to piše samo? Sreten Petković, da. Profesor istorije umetnosti, objavio je, on je stručnjak bio za umetnost obnovljene Pećke patrijaršije. Inače, Pećka patrijaršija obnovljena je imala jurisdikciju koja je bila neuporedivo veća od bilo koje svetovne srpske države. Da li mi možemo da znamo sad, pošto smo počeli priču o Vidovdanu, da li možemo da rekonstruišemo te 1389. kada je došlo do Kosovskog boja, koliko je tada Vidovdan kao praznik bio značajan? To ne možemo nikako sa pouzdanjem da utvrdimo. Vidovdan, kult svetog Vita je rasprostranjen po Dalmaciji. Sveti Vito je Sicilijanac, hrišćanski mučenik iz prve polovine četvrtog veka, koji je... A kada ga oni obeležavaju? Koji je dan? To je isto ovo, 28. juna. To je to, da. Sveti Vit se je bitan kod ovih severnih Slovena, kod Čeh. Česi, Sveti Vit je zaštitnik svetac Češke republike, odnosno bio je Čehoslovačke, i u Pragu je najznačajnija katedrala Svetog Vita koja je rađena u Gotici. I ja mislim da je ta priča o Vidovdanu, odnosno o toj zameni Vita za Vida, došla kod nas iz austrijske Češke, preko panslovenskih krugova, i da je ona se ovde transformisala u jedan jugoslovenski mit. Zanimljivo je da je Meštrović takođe pravio Vidovdan, neki vidovdanski hram. Bio je veliki projekat da se napravi na mostu kralja Aleksandra 4 stupca. Znači, jako zanimljivo je kako je taj kosovski mit se poklapao, naročito nakon dolaska Karađorđevića na vlasti od 903. Kosovski mit postaje jugoslovenski. A kako to objašnjavate? Pa zato što je bila je potrebna jedna šira platforma da se napravi jedna veća država kao buffer država, koja je bila clean pomorske, mediteranske varijante britanske i francuske
kontinentalne varijante, da se napravi jedna buffer država između Austro-Ugarskog carstva i Ruske imperije. I tu je Jugoslovenstvo odigralo ključnu, odnosno panslavizam koji isključuje Ruse, tu je odigrao dosta, dosta bitnu ulogu. Jer vi kad čitate, evo mi sad čitamo ovde štampu, možemo da čitamo štampu iz prve polovine 19. veka, gotovo da nema pomena o Vidovdanu. Znači Vidovdan kao... E, da vidimo, Vidovdan, ti si doneo tu nekoliko Vidovdan kao praznik, nekih štampanih Vidovdan listova. Kao praznik kod Srba tek postaje bitan, ako je opet sudeći po štampi, znači možemo da zamišljamo da su neki bardi pod hrastovima pričali i pevali neke druge stvari, ali ako gledamo štampu, vidimo da je Vidovdan postao bitan tek u 80. i 90. godina 19. veka. Znači 882. 883. tu se vidi da su krenule neke onako prvo stidljivo i čak su bile velike debate u srpskoj štampi i verskoj štampi. E, ovde imamo Hrišćanski vesnik iz 1890. godine, gde je Jovan Vučković, on je bio zadarski prota, vrlo, vrlo kritički se osvrće na priču o Vidovdanu. Sad, on kaže, u redu je ako vezujemo taj Vidovdan za kosovsku priču, to je okej, ali kult Svetog Vita, to je potpuno nešto što je, neću da kažem, strano srpskom narodu, ali to je došlo iz zapadnih rimokatoličkih krajeva i okej, recimo, Sveti Vid ne postoji u Rusiji. Dakle, a mi smo bili ubeđeni da je to... Ima sveti vid. Da. Znači, treba da razumete da je tokom celog 16. veka manje više, neću da kažem monopol, ali 90% produkcije štampane knjige na Čirilici, koja je bila namenjena srpskom tržištu, štampano je u Mlečićima, u Veneciji. Dionizije Del Vecchio, odnosno Božidar Vuković i njegov sin su držali štampariju i oni ubacuju Svetog Vita u kalendar. I zato što je bilo... Svaka vlast ima svoju priču i gura svoje interese. Ali da, ali evo mi danas imamo i vezujemo taj datum za neke prelomne trenutke u našoj istoriji. Recimo, evo, Sarajevski atentat. Isto Vidovdan 1914. Onda imamo, ne znam, evo, izručenje Slobodana Miloševića. Pa onda kad god nešto i na svaki Vidovdan naša štampa podsjeća najčešći naslove tu svi naši Vidovdani. Ne znam, pa ne znam, i nedeljnici analiziraju kako šta. Kako to baš da se na taj dan da nam se sve to kao dešava? Ajde da razbijemo i taj mit. Kad prođe toliko godina, nešto valjda mora i da se desi. Ne znam, ne bih komentarisao da je sudbonosnost da nekih datuma određenih, ali je to tesno vezano sa pitanjem kalendara i opet sa pitanjem neke kulturne propagande. Priča koju ste sad ispričali je nova, istorijski je nova. Sudbonosnost Vidovdana je ispričana, ona, taj mit o sudbonosnosti... Ali recimo kosovski boj samo, takođe. Znači, sudbonosnost Vidovdana, taj mit je konsolidovan za vreme Prvog svjetskog rata, kada je za potrebe mobilizacije srpskog naroda zapadna štampa, naročito britanska, francuska i američka, u Britaniji je slavljen kosovski dan. Znači, Britancima je tada apsolutno odgovaralo da Srbi imaju u Britaniji mitsku priču o Vidovdanu. Da bi bili kao što su Habsburzi pre njih radili. A ko je slavio kosovski dan u Britaniji? Kosovo Day je slavljen u Londonu, čak i bio neke ekspoze u parlamentu. A to je jedne godine ili je to bilo nekoliko godina? To je bilo jedne godine, ali te vidovdanska priča koja je naveliko ušla u Srbiju od 903. Evo imamo, ja sam ovde... Možemo da pokažemo to. Listo sam politiku. Ovo je politika 900. Ovo su sve, ovo je politika... Ali to je 15. juni, znači to je po julijanskom kalendaru. Da. Evo, politika, evo, iz koje je ovo? 900... Ja mislim da je to 916, znači to je neka ratna.
Onda imamo politike. Evo ga. Vidovdan. Evo, ima prva godina, prva godina politike. Nema Vidovdan, ima Kosovski dan. Evo ga. Evo, prva... To je 904. Prva godina politika, 15. juna 904. Kosovski dan. Evo, Kosovski dan, vidi se ovde. Znači, 904. 905. Onda ima jedno 5-6 godina politika se smirila. Znači, ništa nije bilo na naslovnim stranama. To možete da vidite na digitalnoj verziji Narodne... Narodna biblioteka ima digitalizovanu politiku. Opet Vidovdan, onda imamo evo Vrbaske novine Banja Luka iz 39. Evo 39. Vidovdanski kult. 550, da, Vidovdanski kult. A ovde, znači to je 20. vek. Sad da, to, da, da. To pričamo 20. veka. A evo srpski letopis Peštanski. Iz 1854. godine, znači za vreme Krimskog rata, kada je Srbija, strašno zanimljiva tema, Krimski rat, Srbija je nominalno turski vazal, mora da primi francuske inženjere ovde i Britance koji ratuju sa Rusijom, jer su Rusi u Vlaškoj. I vrlo jedna delikatna pozicija za Srbiju, za srpske vlasti. Znači, ovo je... To je 854. godina i šta kaže ljetopis. U Budimu, znači, urednik je bio Jakov Ignjatović. Znači, ovo nije rađeno na Vukovoj ćirilici. Da. Ovo je rađeno na nekoj mešavini. Vrlo jedan kritičan tekst koji kaže, koji kudi Srbe što slave i što stalno kaže ovi pesnici, oni potenciraju neslogu, kaže, kod Srba. Pa, mislim, ne gradi se, kaže, ako smo spali na slogu, onda to je neozbiljna priča. Kaže, ko je igda dan u svoje nesreće digao spomenik? Kaže Jakov Ignjatović. Narodi su stradili svako doba, samo nisu svetkovali one dane u koje su postradali. A naš Vidovdan ne malo naliči na idola. Stradanje srpsko na Kosovu polju nije samo presudni događaj koji uzima vrlo važno mesto u našoj istoriji, nego ujedno je predmet u koji smo se mi zagledali više nego što treba. Sad bi mu rekli, to piše Jakov Ignjatović, sad bi mu rekli da je izdajnik, evo. Pa mislim... Evo, sad bi mu rekli ovde ovi uveličana naši... Uveličana propast, znači ima on je dosta obrazložio. Ovo isto možete na sajtu Narodne ovo je, ja mislim, Matica Srpska ima na sajtu digitalizovana. Znači, kaže ovako. Naši guslari spevaše ne jednu, nego toliko pesama o bitki na Kosovom polju. Pesme ove nametnute su bile prostoti i potomstvu. I nema Srbina koga one do živca ne dirnu. Tu je obelodanjena sramna izdaja Vuka, lala. Kaže, a što guslare nisu kazali da su, to su dodala srpska usta u kačestvu presude zbog naše nesluge, izgubi smo carstvo. Od ovuda je posle izašla poslovica. Srpska nesluga, srpska zavis. Kaže, što se guslari pri sačinjavanju svojih pesama ne osvrću na državno stanje Srba, koje prethodi Kosovskoj bitci jedno desetak i više godina, što neće da znadu za raslabljenje položenja knjaza Lazara. Ne samo, mislim da vam ne čitam sada, vrlo jedan ozbiljan, obrazložen tekst. Kaže, teško onoj zemlji koja čeka sreću od sloge. Teško onoj vojsci koja ne drži u škripcu vojni red i zakon, koja ne vodi u boj dužnost i zakletva, nego mršava sloga. Znači, uslovno, mislim, ja sad rizikujem da navučem gnev vaših gledalaca, ali pazite... Mi smo, dakle, u 19. veku smo mi imali slobodoumne, ljude koji su... Ne, bila je velika debata, ovo je deo debate iz polovine 19. veka, da li taj Vidovdan da baš tako, da li to baš tako treba da se slavi ili ne treba. Znači, ja tvrdim... Na osnovu, moj zaključak je na osnovu pregledane građe, da je Vidovdan ustoličen tek krajem 19. veka, a apsolutno je ušao u kanon tek sa dolaskom dinastije Karađorđevića. Da. A to si rekao, dakle, da je... On nije bio državni, znači, istini za volju, za vreme Obrenovića, on jeste proglašen kao državni praznik. A imali smo da i Vidovdanski ustav, da. Kao državni praznik je proglašen 1892. ili, znači, krajem 19. veka. Jer je bila proslava 500-godišnjica
kosovskog boja je bila proslava. Ja mislim da je tu, to je vreme poklapanja, vraćanja Vukovih zemnih ostataka iz Beča u Beograd, kada je on sahranjen u porti Saborne crkve pored Dositeja, iako su za vreme života se nisu slagali. Znači, pravi se neka objedinjena priča, trpaju se u isti koš ljudi koji su bili totalno različite i kulturne i političke orijentacije. Da, ali evo... I ono što treba uraditi, treba to izanalizirati i dati ocenu. Naravno, i dati jednostavno ukazati ljudima gde šta mogu da pročitaju, da nije to sve samo jedan izvor, da nisu sve samo popularni mediji. I da čujemo, eto, Jako Vignjatović je pisao o tome, a danas isto možemo da čujemo neke analitičare koji kažu, koji imaju prigovor te vrste, da mi slavimo naše poraze, naše izgibenije, ne znam. Čujemo i tada da je to... da su se čuli takvi glasovi, jeli? A šta je stvarno, ajde da analiziramo kako smo mi to prošli na Kosovu tada? Šta kažu istoričari? Ne znam, nećemo sad o tome. Ja bih, da se vratim na temu koju je vaš prethodni slušalac i gledalac koji se uključio, pitanje se obe Srba, odnosno pitanje Arsenija Čarnovića. On je sad to naravno postavio u jednom... da li je izdajnik ili nije. Ne treba se baviti time, ali treba postaviti pitanje ovako. Znači, za vreme Arsenija Čarnojevića, odnosno do prelaska jednog dela Srba na austrijsku jurisdikciju iz Pećke oblasti, Pećka patrijaršija ima velike ingerencije. Znači, od istočnog Jadrana do Slovačke. Srpska pravoslavna crkva, Pećka patrijaršija upravlja pravoslavnim življem i čak i nekim drugim, kao što je Jermenska crkva upravljala azijskim delom Osmanskog carstva, tako je Srpska crkva upravljala manje više ovim evropskim delom minus Grčka današnja. Znači, Srbi su imali ozbiljne ingerencije, Srpska pravoslavna crkva. I sad, odlaskom Čarnojevića sa Pećkog trona dolazi do cepanja crkve. Austrijanci, Habsburzi, nisu priznali. Oni su napravili novu mitropoliju, Karlovačku mitropoliju, tako što su selili Čarnojevića. Prvo je bio u Svent Andreji, pa u Šiklošu, pa u Krušedolu. I tek kad je on umro, ja mislim da je njegov naslednik ustoličila se Karlovačka mitropolija. Znači, opet u pograničnom. Nije im odgovarala da bude mitropolija u Svent Andreji. Nego su gurali Srbe u pograničnu zonu, zbog ratova. Tako da, pitanje seobe Srba, zašto niko ne govori o seobi Srba koji su zajedno sa Osmanlijama pobegli u Banat? Jer nisu bili sigurni šta će nove Habsburgske vlasti, koje su im pretile da će da ih predaju županijevskim vlastima, da ih pokmete. Srbi su stalno pretile da će beže u Tursku, u nove administracije. Naravno, ove srpske vojne elite, koje su izrekli lojalnost novom caru, i koje su imale tu interese. Austrijskom caru, oni su, njima je odgovarao ovaj ratnički kult, Lazar, ali srpska pastva, pitanje je koliko su oni bili zadovoljni novo nastaloj situaciji. Jer Srbi su dosta zapustili svoje bogomolje po Ugarskoj. Srpski šajkaši pod raznim vladarima su držali Dunavsku trgovinu. Znači, nisu bili samo... pokmećena testo od naroda koje je samo dobro da radi. Su bili obrtnici, trgovci i ratnici. Dolaskom austrijskih, habsburgskih vlasti, srpske šajkaške stanice u srednjem i gornjem toku Dunava se rasformiraju. Tu dolaze drugi. Dolaze podunavske švabe. Austrijanci su obrtnici. Srbi gube ozbiljne privilegije. Jedan deo Srba, onaj koji je spreman da ratuje, za austrijskog cara dobija privilegije. Ali dobar deo srpskog življa koji žive u Ugarskoj gubi privilegije. Ja sad samo hoću da otvorim veliku debatu. Znači, da li je to... U srpskoj historiografiji se hvali barokizacija srpske crkve. Odnosno, jedna manjina koja uglavnom prebegne na austrijsku, habsburgsku teritoriju, dobije
propagandne, podršku propagandnu i napravi se, znači, velika je bila bitka za duše žitelja Balkanskog i centralne Evrope. Nije bilo svejedno kome ćete vi dati lojalnost. Da li ćete dati padišahu u Carigradu, da li ćete dati lojalnost rimskom biskupu papi ili srpskom patrijarhu ili vasiljanskom patrijarhu. To je pitanje administracije i u krajnjoj liniji, kad je rat, to je mašina za mobilizaciju. A često se ratovalo. Tako da je pitanje vere, pitanje lojalnosti bilo ključno. E sad, kad gledate dublje istorijske procese... A šta je odgovor, kako bismo mogli da kažemo, najkraći odgovor ovom gledalcu koji je postavio pitanje da li je po vama onda Arsenije III. Čarnojević bio patriota ili izdajnik? Ja mislim da je Arsenije Čarnojević imao pobude dobre, ali da nije bio dobro obavešten, da su njega izmanipulisali su austrijski obaveštajci. U to vreme je Evgenije Savojski, koji je veliki etnički čistač, verski, on je vodio, znači Evgenije Savojski vodio verski rat. To ljudi ne shvataju. Znači, 18. vek, šta je rađeno, znači, krajem 17. veka, posle sloma osmanske vojske pod Bečom, znači, veliki verski rat. I Evgenije Savojski i njegov general Eneas Piekolomini ulaze u srpski prostor i postavlja se pitanje mobilizacije. Znači, treba vam ljudstvo, to su ratovi koji su trajali po 20 godina. Treba vam ne samo ratnici, treba vam i logistika. Treba vam narod, treba vam seljaci, treba vam radna snaga da bi izdržali taj rat. Treba to nahraniti i treba projektovati rat. To su ratne operacije. Znači, Evgenije Savojski dolazi od Beča, dolazi do Skoplja i pali. Znači, Evgenije Savojski pali Sarajevo. Pali Skoplje. Znači, to je bukvalno, što kažu, spržena zemlja taktike. Znači, on ulazi u dubinu osmanske teritorije, pali gradove da bi oslabio osmansku logistiku i njegovi ljudi navode Čarnojevića da nagovaraju ga da uzme deo srpskog naroda, da ga povede u novu jurisdikciju Habsburšku u Panoniji. Da Osmanlijama, jer oni su planirali da se vrate. A Evgenije Savojski rekao, možda, mi ne znamo šta je Čarnojeviću obećano. On je možda imao, možda su ga zaplašili, možda su mu rekli, vidi, ako ti ne odeš gore, ove srpske bogomolje po Ugarskoj, po Slavoniji, to će sve da predamo županijske vlastima, ode to u Uniju. Vrlo je moguće. Znači, te stvari su vrlo delikatne. Radile se i u to vreme. Postoji jedan rad gde se kaže da, u kome se decidno tvrdi da je Srpska crkva nakon odlaska Čarnojevića iz Peći bila dve godine u Uniji, formalno pravnoj Uniji, sa Rimokatoličkom crkvom. Zato što je na upražnjeno mesto patrijarha je došao ohridski arhijepiskop koji je bio unijata i koji se zakleo na vernost papi. Znači, odlaskom Čarnojevića nastaje vakum. A odlaskom Čarnojevića, jer vi ste sada izbeglica na novoj teritoriji, znači vi zavisite od novih vlasti i za potrebe logistike i vrlo je lako manipulisati vladom u egzilu. Tako da, ja bih samo otvorio pitanje. U redu je to što je taj deo Srba, oni kažu oko 10.000 porodica ili 10.000 duša, mi to ne možemo pouzdano da vidimo. Možemo da ima naš jedan eminentni istoričar, Slavko Gavrilović, je vrlo marljivo prostudirao i izabrao iz bečkih arhiva i ugarskih arhiva spise i dokumente o tome šta su Srbi radili u novo osvojenim habsburškim zemljama u Panoniji. Tako da to treba staviti na sto i prečešljati. Ali da ne budemo, da vidimo obe strane. Da, da. I da vidimo šta su Srbi dobili, a šta su izgubili. Ja sam i pre neki dan imao sam jednog gosta tu koji je tako govorio, izjašnjavao se o drugim ljudima i to inače ne volim u svojoj emisiji, ali evo
danas je gledalac postavio to za jednu istorijsku ličnost, kao da li je on bio patriota ili izdajnik. Koliko je to inače ta podela na izdajnike i neke rodoljupce, koliko je to kod nas aktuelno kroz istoriju kad se posmatra? Je li to stalno tako bilo ta podela? Pa, i to je etiketiranje, ovaj izdajnik, ovaj... Ja mislim da da, ja mislim da se kroz vekove na prostoru Srednjeg Dunava i Balkanskog poluostrva, da su vojske, zaraćene vojske, su se psovale na maternjem jeziku, prvi redovi. Jer to je praktično, kad imate, svuda gde imate sudar... Pa to je kao u ovim poslednjim ratovima. Sudar, kad imate, svuda u svetu gde imate sudar dva ili više većih država i političkih sistema, imate buffer zonu, tampon zonu između te dve ili više sila, gde oni ne mogu da uspostave vlast, a onda oni procene ovako, ako ne mogu da uspostavim vlast, onda idem maksimalno da napravim štetu onom drugom. Njega ne zanima koliko će tu da pogine u pograničnim delovima. Mislim, na duge staze da, ali to su opasne ideologije. Smo mi ostali neka buffer zona. Znači, vidite, Balkan, Kavkaz, Centralna Azija, ima delova u Indijskom okeanu, Korejsko polostrvo, to su sve gde se sukobljavaju interesi velikih državnih sistema. Znači, onda tu, u tom klinču, ovi mali, manji sistemi, manji narodi, oni mogu da gledaju... Na jednu ili na drugu stranu, da balansiraju... U krajnjoj liniji i hrišćanstvo kao državna religija je nastala u pograničnoj zoni između Rimskog i Persijskog carstva. Prva država hrišćanska, gde je hrišćanstvo uvedeno kao državna ideologija, kao državna religija, je bila Jermenija. Uh-huh. 303. ja mislim godine. A dobro, u tim podelama... Pre Milanskog edikta, samo u tim podelama, da se zna. Istorijski, kada smo mi bili inače, odnosno i dan danas smo, jeli, neka tampon zona između tih velikih interesnih sistema, državnih sistema, jeli, kada smo, recimo, najbolje balansirali u istoriji, kada nam je najbolje bilo? Znači, samo ovako, da napravimo jednu krok i sliku, ko je sve ovde umešan, koje sve jake opcije guraju svoju priču preko naše teritorije. Znači, za ovaj period, za srednji vek i za rano moderno doba, to je Mletačka republika. Znači, Mleci su imali ozbiljnu mrežu svojih agenata i ozbiljnu regrutersku mrežu među Slovenima Balkanskog poluostrva. Znači, Sloveni iz Dalmacije su poslednji branili Mletačku republiku od Napoleona na Riva degli Schiavoni. Znači, to najlojalniji građani Mletačke republike su bili Balkanci, koji su ratovali, koji su bili kavaljeri Mletačke republike. Samo da čujemo, imat ćemo verovatno još neko pitanje, reakcije od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, deca moja, ovde je jedna baka iz Novog Sada. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Imam dugo pamćenje, 90. godine života. Nisam istoričar, nisam intelektualka, ali čitam jako mnogo u životu. A recite. Istoriju sam pročitala odavdašo. Recite mi, molim vas, da li postoji neko na ovoj zemaljskoj kugli da bi objasni zašto mi Srbi mrzimo se toliko između sebe, drugi to vide, pa nas upropastiše, totalno nas utemiju. Kažite mi kako da se mi popravimo, da nestanemo kao narod Maje, nestaćemo deso u bliskoj budućnosti. Evo, ovo je patološka mrznja, bolesna mrznja, naša, pogotovo celog pravoslavlja, ali ja živim dugo i vidim šta Srbi rade. Svima želimo bolje nego sami sebi. Sujeti smo. Onaj čovjek kaže da gospodin istoričar stavi kapu. Pa to je već pokazao koliko je zloban. Džaba mu je njegova nauka kad on nema dušu srpsku. A on se šali, gospodin. Ma nema šale. Sam šta je šala, šta je ironija. Dete moje. Jako sam ogorčena. Čekam da umrem, a neće Bog da me pozove. Nikako. Da ste vi živi i zdravi još dugo, gospođo. Kažete mi kako da se promenimo, da opstanemo, molim vas, izumrete.
Nikako, gospođo. Pa evo ja... Ajde, recite, dajte neki recept. Hvala što nas gledate. Nema drugog opstanka. Nema, Dušan, nema, ja nema drugog opstanka. Ovaj... Ljubav, šta bi rekao Jako Vignjatović? Vera, vera i ljubav u bližnjeg svoga, a jedna, ono čime, neću da kažem čime se ja bavim, ali ja pokušavam da rasvetlim neke mehanizme koje Srbe guraju jedne na druge. Znači, ne bi sad da ulazim, da reskiram, da antagonizujem ovaj... gledalce, ali, slobodno, slobodno. Ali ako, je, ako tvrdimo da je 18-vekovni srpski nacionalizam, ovaj ovakav, bio u funkciji Habsburškog carstva, pa onda je jasno. A mi se vraćamo otprilike na te neke temelje, znači, stalno. Mi se je, u 21. veku vraćamo na temelje te, tog nacionalizma domaća, iz 18. veka. Domaća istoriografija nekako se uvek provlači teza kako je ovde bilo neko mračno doba, 16. 17. vek, a obično se kaže to je bilo mračno doba, nije bilo štamparija, nije bilo prosvete. Pa Dubrovnik nije imao štampariju. Štamparija u Dubrovniku je tek pred kraj Dubrovačke republike uvedena zato što oni su shvatili, oni su sve što treba štampali su u inostranstvu. A Srbima su uvaljivali štampariju. Trajan Gundulić je prokrijumčario u Beograd štampariju i odštampao Beogradsko četvoro jevanđelje. Ja bih jako voleo stručnjaci teolozi da prostudiraju sve ćirilične knjige štampane iz Mletačke zone uticaja, pa da vidimo da li su one po nekom kanonu koji odgovara većinskim srpskim interesima ili ne. Evo, ja javno pozivam da se napravi debata. Tvoj stav, koji je tvoj zaključak? Nedavno je bila ozbiljna jedna izložba u galeriji Sanu srpske rukopisne knjige, gde se opet počitavalo uprkos zastrašujućim dokazima da je srpska rukopisna knjiga cvetala, da je bila fantastično, fenomenalna i svetska, ali eto, rukopisna je, pa to nije u skladu sa tadašnjim zapadnoevropskim pričama, pa eto, kaže, nisu Turci dali štamparije. Pa nisu, zato što su štamparije bile, dolazile iz Mlečića i vršile su ozbiljnu, to su bili mas mediji, to je bila kablovska televizija tada. Štampa na red, znači vi dakle, knjigu... Da smo bili izloženi propagandi iz Mletaka. Apsolutno smo izloženi mletačkoj propagandi, što je logično, to je jedan ozbiljan državni sistem koji je imao veliku državu prekomorsku sa mrežom agenata, ostrva, logističkim bazama, znači stalno su regrutovali odavde i stalno su za potrebe svoje državne i vojne imali su ozbiljnu štamparsku delatnost. Evo, ja ću reći vama podatak da su Mleci prvi štampali Kuran na arapskom. I to su ga tako uradili da se muslimanima koji poznaju Kuran diže kosa na glavi. Pa šta onda mi treba da mislimo da su... A zašto provuče neke njihove, jeli, kao floskule koje odgovaraju njima? I to vrlo, vrlo suptilno se to radilo, kao danas što radi ova... subliminalni, jeli, put. Globalni angloamerički mediji, tako, ovaj, te bočne, oni vam nikad... Oni uvek... Kroz film, jeli, kroz reklamu. Tako je, globalni angloamerički mediji, oni stalno svojim gledaocima markiraju cilj, ali nikad ne kažu... Uglavnom, ne kažu to otvoreno, nego vam sugerišu. Onda vi kažete, aha, pa... Onda vi pomislite da vi sami došli do tog zaključka. Sve vreme vas guraju da vi izvučite zaključka. A znači, zaključka. To su radili Mleci, apsolutno. To su radile Osmanlije. Radili su i Osmanlije. To su radili... Apsolutno, Habsburzi. To su radili Rusi. Jeste, apsolutno. Jer taj uticaj ruske države ovde jača krajem 17. veka, naročito 18. veku. I usled upliva ruskih knjiga, znači u Rusiji su se štampale knjige za srpsko tržište, za vreme Ekaterine Velike, za vreme carice Ane, za vreme Jelisavete, postoje crkvene knjige štampane u Moskvi. Imamo ih ovde po našim bibliotekama, imamo ih po manastirima. E sad, kad su Habsburzi videli da Rusi imaju uticaj među Srbima, onda su oni krenuli u svoju priču.
I nastala je borba oko duša, kad je, znači prva vojna krajina koja je razvojačena je Pomoriška. Pošto nisu hteli da pređu u rimokatoličku veru, kapetani, oni su pobegli u Rusiju. Ali tamo su se utopili u ruski korpus. Mi imamo toponime sada u Luganskoj oblasti, tamo Hvala, Slavjano Novaja Srbija i Slavjano Srpske. Da. Evo, tek smo došli do Rusa i Rusije, ali eto, to možemo da ostavimo za neki drugi put. Ovih skoro sat vremena je brzo prošlo. Hvala ti na ovom gostovanju. Hvala i vama, hvala i vašim gledalcima. Vidjet ćemo se ponovo da nastavimo priču o uticaju Rusije. Jeli? Hvala. Idemo da pogledamo vesti, a posle se ponovo vidimo u studiju.